desilo sa story. Malviz Boosterida su mi poslali, brate, sliku našeg regiona, da kažem kako imaju Boosteroid servere na našem regionu, i stavili su Kosovo odvojeno od Srbije na toj slici. Ja sam to kačio na story, nisam ni gledao šta kačim, nisam gledao sliku. Okačio sam na story i pišu mi ljudi poruke: alo, si lud? Alo, negiraj Kosovo! Ja, brate, ja gledam šta bre, ne diraj Kosovo, šta sam uradio? Ja uđem, brate, u story i vidim, jao, vi odsekli Kosovo od Srbije, sad će mi jebu mater svi. Mislim, mene to ne vređa ništa, brate, ono, mene boli, ja kad vidim mapu sveta, ja, znaš koliko me boli kurac, vidim sad šta je od čega odčepljeno i šta se tu dešava, brate, ja znam kako je. Al mali sad ti njih, znaš. Ja, brate, stao i gledam, what the fuck, rekao. Ja im napisao, jedite mi govna, brate, sad meni ljudi da jebu mater, zato što ste vi bilmezi. Obrišem story i mršu kurac. Znači, pravio si, odvojio si Kosovo. Aaaa, ljudi, ja, da li mogu? Ja bi napisao poruku na Instagram. Kaže, neka pičko, nisam ništa drugo očekivao, ciganska posla. Jeste ljudi, Bože, svi cigani mrzimo Kosovo. Marko Kraljević mi je najveći neprijatelj. Joj Bože, dame, ej, ej. Kačite se bre za neke druge probleme koje u životu imamo. Uvatio se narod za mene, što ja mrzim Kosovo. A dobro, zadraješ. Ali ljudi, ja kad sam vidio komentare, ja stao rab i jao, šta sam mislio, sam ja nešto, koji kure šta sam ja uradio, ove. To je bilo ludnica. A jebi ga. Jebi ga, svakome se desi i lapasus.